Pačasno glumiš za dete, pa te pišeš ženu, voliš dete, voliš, radiš takve stvari, gulaš, zalaš. Pa ja koji volim, nikad neću da se zagodam u njega zalaš. Znači, ja mogu da razumem, niti ću ikad. Ne bi se u komuši zakala zalažu. I da je toliko ubedilo to neko radi. Da. Tvoji žiro moći oko svog raditelja i vidi ko šta radi, veruj mi, ne možeš da veraš u koji možeš da ti povijeti uz. Dosta da u kojoj najmanje očekuješ. Pa uvijek je lopo, on je bio u koga najmanje se uveš. Naravno. Kao što mi je trebalo onaj dan kad sam te pitao ovdje, tako bi ti uvijek prišao. Da. Što bi ukrao kad znaš da bih ti dala? Naravno, nikad, nikome, ne tebi, bilo kao... A u tom trenutku ti ne razumeš? No, veruješ? Da. Nas, ako su iko kralje ovdje, verujem, to su nas dvoje kralje. Bukvalno, do toga da nikom više šta da jedemo, nikom su nikom... Oni se zakalo, dede, da sam ja sve navadio, ja kažem, dobro, možda sam previdela, ja videli smo tri kvrča. Još i došao moram, nikog možda sam ja malo, možda ja više ne...